Dobro jutro, Katarina. Još jednom, mi se sada nalazimo na Beogradskoj autobuskoj stanici gde ćemo dobiti sve informacije koje su nam potrebne ukoliko smo planirali možda neko putovanje, kao i sve propratne detalje vezane za redove vožnje, možda neke aktuelne planinske destinacije. Ja ću razgovarati sa Slavišom koji se sada nalazi pored mene. Slaviša, dobro jutro. Kažite nam, molim vas, kako se odvija saobraćaj trenutno? Pre svega dobro jutro vama, svim gledalcima Happy televiziji, dobrodošli na vas. Saobraćaj se odvija nesmetano, da kažem, maltene ga i nema, nažalost. Očekivali smo neku gužbu za praznik, malo više putnika, to se nije dogodilo. Verovatno je osnovni uzrok sveopšte poznata epidemiološka situacija. Ono što mogu da vam kažem, što bi bilo interesantno vašim gledalcima kao reper, znači uz smanjeni broj redovnih polazaka, za ove praznike smo imali svega 21 varedni polazak. Prošle godine, kada je bila korona značajno aktuelna i kada nije bilo vakcina, imali smo 26. A 2019. kada je situacija bila normalna, imali smo 140 varednih polazaka za ovaj praznik. Eto, mislim, najplastičniji primjer i možete najjednostavnije vidjeti o čemu se radi i koliko nema putnika i koliko nema polazaka. Mi smo tu za naše putnike, mi radimo u punom kapacitetu, bit ćemo tu, pratimo popunjenost, ali neke preterane gužve prema bilo kom odredištu u Srbiji, ne samo prema banjskim ili planinskim centrima, za sada nema. Očekujemo je negde pre nove godine. A da li možete, molim vas, da nam kažete za koje to gradove autobusi najčešće polaze radnim danima? Pogotovo. Pa znate kako, najzanimljivija destinacija uvek bude recimo Zlatibor i taj pravac prema Zlatiboru. Kopaonik manje, kažem, to će biti aktuelno negde pred novu godinu i uobičajeno, da kažemo, petkom ljudi putuju, znači, prema svojim gradovima odakle su došli, neki posao da završi, obično to jug Srbije, da li je to Kruševac, Niš. Znači, u svim pravcima ništa se posebno ne izdvaja, ni jedna destinacija osim Zlatibora. Slaviša, hvala vam puno. Eto, čuli ste iz prve ruke sve informacije koje su nam na raspolaganju. Mi ćemo se uskoro javiti, naravno, sa nove lokacije. Razgovarat ćemo malo o promenjenom radnom vremenu, s obzirom da je neradan dan za sve državne institucije. To se, naravno, ne odnosi na zdravstvene ustanove i COVID ambulante. Tržni centri takođe zadržavaju svoje ustaljeno radno vreme, kao i svi sadržaji koje oni imaju da ponude. Uživajte u ostatku dana i vidimo se uskoro.